Dosta toga smo naučili kroz poraz od Švedske. Po meni imali smo dosta tehničkih grešaka koje ćemo morati da ispravimo i to nam je najveća lekcija, mislim, ove. Jer kroz te greške u napadu i kroz te tehničke greške dosta je dolazilo do njihovih kontranapada, što su lakši golovi, a to nam je najteže nešto. I dosta je bilo promašaja koje se nadam da ćemo ispraviti već kroz sledeću utakmicu. Tako da, eto, to su nam neke najbitnije lekcije ove utakmice. Spremali smo se. Posle poraze je bio jako mali period da se izdignemo sada i da promenimo glave nekako na pozitivno, ali dobro odrađen trening, dobro smo se spremile, odradile što smo više mogle da se spremimo, tako da neću ništa da budem sada da ćemo da dobijemo ili ne, ali mislim da ćemo dati svoj maksimum, bit ćemo što više motivisanije, sa velikom željom, tako da nadam se da će biti pozitivan rezultat.